майка грується. Я вирішив затушити. Вирішив затушити, а не чистив. Маєшко. Я сочка, то на мені тут дочі станеться. Я стою. Ovako po nogama, zalori kod sam me šprica, što kaže čisto, ja da sklonim u cuši, ljuzi ovako iz sebe, ovako šprica sa njim, znaš. I kad će izaći, kada izaći? To da bude mis mokre majice. Ne, ja, ona mene, ja u šurcu. A, da se providi. Ne, ja se vrati, reka izaći. I ona izađe, ja sam maskiram gore, reka sad moš ući, ona uđe. Idem da pusim. Joj Bože, ja sve zaboravim da sam u izolaciji, da nisam s vama ovdje. Majke, ja sam domaćila baš. Ajde, ponedeljka više neće biti. Da će, Bog.